U studiju nam stižu učenici osnovne škole Nikole Velimirović. Oni su došli u naš studio da se pohvale kako su prošli, odnosno kakav su uspeh postigli na takmičenju. Pričamo o disciplini žogarije. Šta su žogarije, čućemo od mojih gostiju. Milorad Milovanović, učitelj Mića iz osnovne škole Nikola Velimirović, ali tu su i učenici ove škole. Nevena Selenić, Jana Perišić, Lazar German i Mihajlo Vasilić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Učitelju, koliko su žogarije popularne kod nas i hajde da napravimo mali uvod. Šta su zapravo žogarije? Pa evo ovako, kod nas u Srbiji su prvi put ove godine organizovane žogarije. To je slovenački model takmičenja. Na naš jezik možemo reći loptarije. Kako ide to takmičenje? Znači, učestvuju učenici drugog razreda, četvrtog razreda i još viših razreda. Znači, drugi razred je u fudbalu, četvrti razred igre spretnosti, kviz znanja je, Jana učestvovala, ona je sedmi razred i imali smo devojčice koje su zumba ples, one su učenice šestog razreda. Zbrajaju se bodovi, znači i fudbala i igre spretnosti i ostalih igara. Prve četiri ekipe idu u finale i prva sa drugom, treća sa četvrtom i dobija se pobednik. Ove kad se godine, podvuče crta? Jeste. Ove godine imali smo sreće i grad je prihvatio da bude prvi krug takmičenja u Šapcu. Naša škola, to je Nikolaj Velimirović, je pobedila. Državno prvenstvo je bilo u Novom Sadu. Isto je, znači, u Šapcu je bilo osam ekipa, u Novom Sadu je bilo osam ekipa. Tu smo, znači, pobedili i otišli smo na regionalno takmičenje u Zagreb, gde je bilo sedam zemalja i osam ekipa. Znači, škole iz Italije, iz Slovenije, Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Hrvatske. Ovo dođe kao neko evropsko prvenstvo? Pa da, mini evropsko prvenstvo, možemo tako reći. Mi smo tamo uspostavili lepu saradnju sa organizatorom takmičenja, gospodinom Slavkom. On je, znači, bio je i u Šapcu, i u Novom Sadu, i u Zagrebu. Tamo smo se, možemo da kažemo, lepo proveli, osim što smo osvojili prvo mesto. Posjetili smo i, znači, oni su nam omogućili i Zoološki vrt u Zagrebu, i stadion Dinama, i centar Zagreba smo obišli. Tako, znači, osim takmičarskog dela, mi smo imali i taj drugi deo isto lep. Jana je učestvovala u kvizu, ako se ne varam, i kakva su bila pitanja, da li si uspela da se snađeš sa odgovorima na sva pitanja, kakav je ovo bio izazov za tebe? Snašli smo se sa pitanjima, bila su onako, nisu baš vezana za neko znanje, mislim jesu, ali bila su vezana za košarku koja se odigrava u to vreme kada smo mi igrali i vezano i za žogariju isto. Znači, sve u svemu, neka pitanja iz oblasti sporta. Da. Koliko pratiš sport, koliko si aktivna po pitanju sporta? Pa, pratim sa roditeljima kada su neke važne utakmice i posebno odbojku. Dobro, ili treniraš nešto? Odbojku. Odbojku, zato i voliš. Pa, prosto sport gde je zastupljena lopta. A da čujemo šta nam kaže Mihajlo. On je, čini mi se, bio jedan od mlađih predstavnika. Pa, igrao sam fudbal, trudio sam se, bio sam dobar, ne mogu da kažem. Si postigao neki gol? Da, sam mnogo golova i... Dobro, protiv koga ste igrali utakmice? Igrali smo protiv Mađara, protiv Italijana, protiv Makedonaca smo izgubili. Makedonci bolji fudbaleri od nas, pa je li moguće? Kakvi su bili Mađari i Italijani? Mađari, pa prosečno, ne mogu da kažem da se nisu borili, ali bili su dobri, ali mi smo bili bolji, trudili smo se više, imali smo veću želju i ostvarili smo cilj. Pa dobro, mi smo zemlja fudbala i zemlja košarke i odbojke. Svi sportovi nam nekako idu, ali zaista tako o tome govore oni vrsni sportisti koji su donosili zaista medalje sa evropskih i sa svetskih prvenstava. Ono što me interesuje,
Kako su deca prihvatila ovaj sportski izazov i ovo takmičenje, s obzirom da se po prvi put susreću sa ovim vidom takmičenja, odnosno sa žogarijama? Pa, vrlo dobro i sa ne takvim ni strahom, ni neko, više su opušteni bili, jer u našem gradu i postoji projekat Rasti zdravo i većina dece je prošla to od prvog razreda, taj projekat, evo na primjer konkretno Mihajlo, osim što su pobeđivali u svojim kategorijama u prvom, drugom i trećem razredu u okviru Šapca, u prvom razredu Mihajlo je bio drugi u Srbiji, u drugom razredu bili su prvaci Srbije, u trećem razredu takođe bili su prvaci Srbije u poligonima spretnosti i igrama spretnosti. Tako da ta deca su naša imala već neko predznanje. Mi nismo znali kakvi će to biti poligoni i šta će tu biti, ali kažem, oni imaju neko veće iskustvo u tim igrama, da tu nije bilo nama nekih većih problema, ni da ih motivišemo, ni da im puno nešto objašnjavamo. Znači, baza i osnova postoji neka, ovo je samo mala nadogradnja. Nevena je bila predstavnik Zumbe. Ja verujem da je to odradila kako treba. Lazar, vidim da nosi lepe utiske iz Zagreba sa ovog takmičenja. Mihajlo, vidiš ti sebe u budućnosti kao fudbalera? Vidim. Kao mnogo dobrog fudbalera. Za koji klub? Sad, Juventus. Juventus. Juventus, lepo. Skromno za početak. Jana, sebe u budućnosti vidi kao? Pa ne znam. U sportu? Pa, verovatno. Verovatno. Onako kao rekreativno, ne baš kao cilj da budem na prezentaciji, tako, ali ću se i dalje baviti. Možda malo i kao hobi, kao pa, neke sporedne aktivnosti. Učitelju, vidim da ste zadovoljni ovim putovanjem, ovim odlaskom, da su tu ljudi koji su vam pomogli pre svega iz vaše škole, a potom i ostali. Koliko ste dana boravili u Zagrebu? Tri dana. Znači, 14. 15. 16. septembar, četvrtak, petak i subotu. Smeštaj bio dobar. Takmičenje zbog lošeg vremena u Zagrebu trebalo je da na otvorenom prostoru da bude, ali su organizatori našli se, padala je kiša. Znači, u jednoj osnovnoj školi, baš nova škola i lepa je, i dve sale imaju, tako da su uslovi za takmičenje bili izvrsni. I što ste vi rekli, bi istakao i gradsku upravu koja nam je dosta pomogla oko organizacije puta, oko plaćanja tog puta, ipak tri dana i put i smešta i hrana. Znači, grad je to nama uradio. Ja se zahvaljujem puno njima. Direktorice isto, Vesna Živanović i pomoćnik direktora Vesna Mitrić oko organizacije puta, papirologije, sve to. Tako da mi imamo već tu uigranu ekipu. Ja bi istako, pored mene ko je išao u Zagreb, to je nastavnik Predrag Brajić, Maja Perić i Andrijana Ilić. Znači, na četvora smo malo, ali dosta dobro uigrana ekipa koja prati to. Ja vam želim uspeh u daljem radu, bez obzira da li će se neko baviti sportom ili nekim drugim poslom u životu. U svakom slučaju budite ovako uspešni i verujem da ovo putovanje i takmičenje će vam biti odskočna daska da se i dalje borite. Hvala što ste bili gosti.